Zbog kišovitog leta skoro u celoj Srbiji otvoreni bazeni su u minusu. Takva je situacija i na bazenu sportske hale u Vranju. Iako je planirana i škola plivanja za koju se je prijavilo 100 polaznika, obuku je završila samo jedna grupa plivača. Bazen ne radi od ponedeljka, imali smo subotu i nedelju radnu, u nedelju smo imali 575 prodatih ulaznica, to je rekord ove sezone. Inače, mi najveći broj kupača imamo u julu mesecu, što nije ove godine, u odnosu na prošle godine je mnogo, mnogo manje. U toku prošle sezone imali smo ukupno oko 13.000 ulaznica prodatih, a sada od početka, znači od 20. juna do danas, imamo prodatih 2504 karata, od toga samo u nedelji smo imali 575 ulaznica. Neretko se dogodi i da kupači iznenadi pljusak, pa već u popodnevnim satima bazen je prazan. Do kraja kupališne sezone ostalo je nešto više od mesec dana, pa se nadležni iz sportskih hala u Vranju i dalje nadaju lepim danima. Mi imamo neki prihod od nekih 500.000 dinara što se tiče ulaznica do sada, a to je prošle godine bilo negde oko 2.600.000, znači gubitak je negde oko 2 miliona, ali mi ćemo to nadoknaditi, nadamo se u avgustu, očekujemo lepo vreme. Po rečima Mladenovića, najviše kupača ovog leta bilo je od kraja juna do sredine jula. Podsjećamo, cena karte je 200 dinara, dok je za decu do 5 godina ulaz besplatan.